Zdravo, drage ribe, dobrodošli u vaš horoskop za mesec april 2025. godine. Mesec april predstavlja mesec promene kako na individualnom, tako i na globalnom nivou, zato što se veliki broj planeta nalazi u znaku Ovna, a Ovan predstavlja novi početak, inicijativu, novi početak, novi ciklus. Cela ova godina je u stvari u znaku promene, imajući u vidu da se planete sele iz jednih u druge horoskopske znake, dakle početak promene kako na individualnom, tako i na globalnom nivou. Neptun je ušao u znak Ovna 30. marta, a Saturn ulazi u znak Ovna u maju mesecu. Dakle, dosta dinamike, dosta promene i početak jednog novog velikog ciklusa. Kad je reč o vama, drage ribe, početkom meseca bit ćete u centru pažnje. Početak meseca donosi niz lepih trenutaka i početkom meseca postoji mogućnost da vam se vrati neka stara ljubav. Zatim, sredinom meseca govorimo o jednoj transformaciji, promenama, možda nešto želite da zadržite za sebe, ne želite da podelite sa svojim okruženjem, a krajem meseca naglasak će biti na trećoj kući, na dinamici koja je povezana sa poslom, dinamici koja je povezana sa vašim komšijama, rođacima, možda će to biti nekih porodičnih slavlja. Dakle, kraj meseca će obeležiti dinamika. Početkom meseca imamo retrogradni Merkur i retrogradnu Veneru, tako da će početak meseca odložiti možda realizaciju nekih ugovora, odložit će neka putovanja, ali zato od sredine meseca zaista kreće mnogo dinamičnije, tako da će se sve to na izvestan način nadomestiti od sredine meseca i od početka maja meseca. Eto, dragi ribe, ovo je bilo ukratko, sada ću konkretnije govoriti o kretanju planeta kada je reč o vašem horoskopskom znaku. Ukoliko vam se bude svideo ovaj video, možete ga lajkovati, komentarisati, podeliti na društvenim mrežama, a ukoliko do sada niste pratili moj YouTube kanal, možete me zapratiti. Dakle, kada govorimo o samom početku meseca, naglašena je prva kuća, vi ste u centru pažnje, vi prosto zračite, zahvaljujući tome što zračite pozitivnom energijom, dešavat će se i lepe stvari, tako da će vam se možda vratiti neka stara ljubav, jer ovdje imamo retrogradnu Veneru, ali pošto je retrogradni Merkur, možda posjetite neko mesto gde ste ranije bili. Zatim, također početkom meseca Mars je u petoj kući i daje naglasak na svim onim stvarima koji su povezani sa petom kućom, između ostalog tu je romansa. Imajući u vidu da imamo retro Veneru i Marsa u petoj kući, možda se vrati stara ljubav, dakle i provedite neke lepe romantične trenutke sa voljenom osobom. Zatim naglasak može biti na deci, naglasak može biti na nekim projektima, možda nastavljate se nekim starim projektima, a može se desiti da započinjete neke nove projekte. Zatim na hobijima, početkom meseca ćete imati vremena da se posvetite nekom od svojih hobija, dakle jedan lep period kada govorimo o samom početku meseca. 4. aprila Saturn sekstil Uran. Saturn se nalazi u prvoj kući, a Uran se nalazi u trećoj kući. Ovakvu neku situaciju smo imali 1996-1997. godine. Dakle, Saturn sekstil Uran može da donese neke iznenadne promene kada govorimo primjer o poslu, neku iznenadnu dinamiku. Možda ćete, na primjer, danas saznati da sutra idete na neku edukaciju, danas ćete saznati da sutra idete na neki poslovni put. Doneće dosta dinamike, ali vi ćete uživati u ovoj dinamici. Ova dinamika može da se odnosi dakle, na sticanje nekog znanja, na kraće edukacije, putovanja, komunikaciju. Dosta komunikacije će biti i dosta pozitivne komunikacije, ali ovo također može da se odnosi i na vaše rođake, komunikacije sa rođacima, komunikacije sa komšijama. 6. april, Jupiter u četvrtoj kući, sekstil Sunce u drugoj kući.
četvrta kuća, kuća porodice, nekretnine, mesto gdje živite, sekstil sunce u drugoj kući, povezano sa sistemom vrednosti. Možda ćete se preseliti iz jednog dela grada u drugi deo grada i samim tim na izvestan način lepše ćete se osjećati, ali doći će do neke promjene, ljudi će vas drugačije gledati. Možda ste živjeli na periferiji, a sada ćete živjeti blizu centra. Ili možda se odnosi na to da je vaše dete završilo školu ili neki uspjeh vezan za vaše dete ili nekog člana vaše porodice, pa ćete prosto samim tim smatrati da ste dobili na vrednosti i osjećat ćete se više vrednima, ali tako će vas gledati vaše okruženje. Venera se nalazi u prvoj kući, trigon Mars u petoj kući, zaista lepo kada govorimo o romansi, kada govorimo o ljubavi, ali također je lepo ukoliko vaš hobi ima veze sa lepotom, kozmetikom, nekim lepim stvarima, tako da ćete biti veoma uspješni. 7. aprila Merkur počinje da se kreće se direktno. Znači nije više retrogradan, ali uticaj tog direktnog hoda tek ćemo osjetiti u drugoj polovini meseca. Dakle, ukoliko ste razmišljali o nekim putovanjima, ukoliko ste razmišljali o potpisivanju nekih ugovora, možda je dolazilo do odlaganja, tako da će se najvjerovatnije to realizovati u drugoj polovini meseca ili početkom maja. Venera u prvoj kući, konjunkcija Saturn u prvoj kući, 7. aprila sigurni ste vezano za neke odluke za koje smatrate da će vaš život učiniti lepšim i bolje i verovatno krećete sa realizacijom tih nekih svojih odluka ili će do početka realizacije se krenuti krajem ovog meseca ili početkom maja. 8. april, Venera u prvoj kući, sekstil Uran u trećoj kući, ponovo donosi jedan lep period kada govorimo o poslu, kada govorimo o kraćim putovanjima, možda se i zaljubite na nekom od tih kraćih putovanja, poslovnih putovanja, možda na nekoj kraćoj edukaciji upoznate nekog, možda neku osobu upoznate upravo u komšiluku ili preko rođaka, dakle jedan lep period. 12. april imamo pun mesec u Vagi koji daje naglasak na vašoj 8. kući. 8. kuća je kuća transformacije, promene, možda neki od vas shvate da je vreme da se nešto promeni u životu ili kreću se nekom promenom, možda, pazite, 8. kuća je kuća nečeg tajnog, možda se nalazite u nekoj vezi pa ne želite o tome trenutno da pričate svom okruženju ili ste počeli neki projekat, ali to zadržavate za sebe. Venera kreće direktno i dakle 12. aprila možda dolazimo u jedan period kada ukoliko ste razmišljali da želite da nešto promenite, kad je reč o fizičkom izgledu, želite da se odlučite za neku estetsku operaciju, dakle od 12. aprila je period kada možete da krenete u realizaciju toga, ali ja bih rekla da možda sačekati još nekoliko dana, imajući u vidu da možda istog dana nećete osjetiti pozitivne efekte direktnog hoda Venere. 16. april Merkur ulazi u znak Bika, dajući naglasak na trećoj kući. Dakle, dosta dinamike vezano za posao, počev od 16. aprila, dosta nekih sastanaka, dakle poslovnih sastanaka, dosta kraćih putovanja, edukacija, dosta dinamike vezano za vaše rođake, za vaše komšije. 17. april, Merkur, konjunkcija Neptun, može dovesti do realizacije nekih vaših planova koje ste vi u dubini duše zaista dugo želeli, naročito ukoliko je vaš posao povezan sa umetnošću, zatim realizacija nečega, dakle nečega što vas čini srećnim. Također može doneti to da budete zainteresovani i da razumete neka dešavanja u svom okruženju, dešavanja vaših kolega na poslu, vaših komšija ili rođaka,
na nekom dubljom nivou, da shvatate zašto se neko baš tako ponaša, kako se ponaša, zašto komunicira na određen način. Možda do sada to niste shvatili, ali sad krećete prosto da razumete zašto je neko takav, možda on ima neke probleme, sad vi razumete zašto se on tako ponaša prema vama. 18. april Mars ulazi u znak Lava u vašu 6. kuću i od 18. aprila zaista dosta energije, dosta ćete energije uložiti kada govorimo o poslu, dosta akcije, dosta inicijative, ali pazite da ovde ne dođe do nekih nesporazuma sa vašim kolegama. Kada govorimo o Marsu u 6. kući, to je idealno da vi pokrenete možda neki svoj sopstveni posao, jer Mars voli da bude individualac, da prosto ima individualni nastup, tako da ovo je dobar period ukoliko želite da nešto samostalno pokrenete. Možda ćete u ovom periodu želite da se više bavite sportom kako biste poboljšali svoje zdravlje, kako bi izgledali bolje i želili biste nešto da promenite u svojoj dnevnoj rutini. Definitivno bih rekla da je ovde reč i o tome da želite više vremena da provodite baveći se nekim zdravim navikama. Imajući u vidu da će biti lepo vreme, pretpostavljam da ćete dosta vremena provoditi i u prirodi. Zatim, 19. Mars u Lavu u 6. kući, trigon Neptun u 1. kući, može doći do realizacije nekih vaših ciljeva, nešto što ste dugo očekivali vezano za vaš posao, kreće polako da se realizuju se vaši snovi, ono što ste, o čemu ste dugo razmišljali, postoji nagoveštaj da će se to realizovati. 20. Venera, sekstil Uran u 3. kući i ponovo je naglasak na poslovnoj dinamici, naglasak je na vašem okruženju, kada govorimo o komšijama, rođacima, jedan dinamičan period, puno razgovora, zatim puno, možda dosta se krećete, ali možda ćete i dosta izlaziti u ovom periodu, ali to zaista ćete uživati u svemu ovom. Pored dinamike, ovo donosi i neke iznenadne promjene, neko će vas iznenadno pozvati da, ne znam, odete negde da razgovarate o nečemu što je bitno, ili ćete iznenada saznati da morate da idete na neki sastanak vezan za posao, zaista dosta dinamike, dosta komunikacije. Merkur, sekstil Pluton u 12. kući. 12. kuća je kuća transformacija, kuća nekih tajni, ne pripreme nečega, tako da je moguće da pripremate neke projekte, da razmišljate, da imate ideje o nekim projektima koji će se realizovati u narednom periodu. Zatim, Sunce u 3. kući, kvadrat Mars u 6. kući, daje naglasak na tome da zaista živite dinamično, 3. kuća se isto može povezati sa poslom, znači dosta obaveza na poslu, iako uživate u svim tim promenama koje se odnose na posao i toj dinamici, morat ćete dosta truda da uložite, dakle, dosta ćete raditi i to će podrazumevati i dosta energije, ali takođe ovo može da znači da ćete se odlučiti da sa nekim od komšija ili rođaka, na primjer, krenete da se bavite nekim sportom, da zajedno idete na neke treninge, tako. 23. Sunce u 3. kući, kvadrat Pluton, donosi tajne neprijatelje i ja bih rekla da su 23. 26. onako malo negativni datumi u ovom mesecu. Znači 23. Sunce, kvadrat Pluton, tajni neprijatelji, najverovatnije su to neke osobe koje možda srećete svakog dana, možda neko od vaših komšija, rođaka, znači neko negativno osjećanje oko 23. a 26. marca opozicija Pluton. Može dovesti do sukoba, pazite, ponašajte se diplomatski ovog 26. Ovo je zaista neka
loša energija, imajući u vidu da je Mars agresivan, a sa druge strane imamo Pluton koji je na više oktava Marsa i najverovatnije je ovo povezano sa nekim tajnim neprijateljima koji imaju veze sa vašim poslom. Dakle, ne mora da znači, ali imajući u vidu da se Mars nalazi u 6. kući, a da se Pluton nalazi u 12. kući, ili može da znači da je možda neko ljubomoran na vaš poslovni uspeh, znači ne mora da bude neko kog srećete na poslu, ali može da bude neko koja možda je ljubomoran na vas i vaš poslovni uspeh, tako da definitivno dolazi do neke negativne energije, ukoliko je moguće ovog 26. Smanjite svoje aktivnosti, možda ukoliko je moguće tog dana nastojite da ne zakazujete neke bitne razgovore i tako da 23. 26. je potrebno malo povesti računa. 27. mlad mesec u Biku u 3. kući daje naglasak ponovno na nekim novim poslovnim planovima, daje naglasak na komunikaciji, dinamici na poslu, na nekim kraćim putovanjima, daje naglasak na vašem odnosu sa komšijama, rođacima, izlascima. Možda ćete u ovom periodu, dakle, imati neki biće dinamike u smislu da ćete biti pozivani na neke prijeme, na neke proslave rođendana i tako jedan dinamičan period. I 30. Venera ulazi u znak Ovna u 20. kući, pozitivno utiče na vaše finansije, pozitivno utiče i na to da ukoliko se vi budete odlučili na neku promenu u vašem izgledu, dakle da ukoliko se odlučite da odete na neku intervenciju, mislim da će, naravno se to dosta zavisi i od planete u vašem individualnom horoskopu, da će ta pozitivna promena nakon neke intervencije ili kozmetičke intervencije zaista delovati na vaše okruženje da vas drugačije gleda. Kažem, naravno sve zavisi od vašeg individualnog horoskopa, odnosno planete u vašem individualnom horoskopu. I inače u ovom periodu napomenula bih da se severni mesečev čvor nalazi u znaku Riba. Prema tome, sve ono što budete radili i projekti u koje ulazite, bit će veoma bitna saradnja kako bi ti projekti uspeli, kako bi dakle se pozitivno završili. Veoma je bitna saradnja sa partnerima, sa poslovnim partnerima. Teško da ćete bilo šta moći da uradite sami. Dakle, drage ribe, ovo je bio ukratko vaš horoskop za mesec april. Naravno, mnogo toga zavisi i od pozicije planeta u vašem individualnom horoskopu. Ovo je bilo jedno generalno tumačenje. Ja vam želim lep mesec april i mi se vidimo uskoro.